18 časova i 33 minuta. Danas je petak. Noća se čeka Nova godina, naša pravoslavna srpska. Ja se evo ovde penjem. Ne znam da li tako u drugim gradovima i zemljama jure novinare tek tamo na peron ne smem, a ja želim da snimim ovaj radni voz bugarski koji treba za koji minut da doveze i cisternu broj 11. Ostalo je da se sutra podigne cisterna broj 12. Evo gde se, evo pogledajte. Evo ga Žučko, tu je put za Tigar. A ja idem ovim sporednim putem. Nadam se da ću tu da izađem do pruge. Ovo je čista partizanština. Evo je pruga. Prvi put u životu ovde idem. Da li ću negde moći da prođem, vidjet ću.